Već smo navikli da Biblioteka Milutin Srećković u Smederevskoj Palanci, tačnije zaposleni u ovoj ustanovi kulture, tokom godine organizuju brojne događaje. Početkom nove školske godine, tačnije prvih dana septembra, organizuje se razmena knjiga i udžbenika. O čemu se radi, kako će sve to izgledati i u kom periodu, saznaćemo više od Irene Popović, direktorke Biblioteke Milutin Srećković. Irena, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, najavljujemo nešto novo kada je u pitanju Biblioteka Milutin Srećković, ne samo da se dođe, preuzme knjiga za čitanje ili da se druže sa vama, sada je nešto malo drugačije. Jeste, poenta je da knjiga kruži, da knjiga nađe svog čitaoca i svog vlasnika, pa s obzirom da je počela školska godina, kao što ste rekli, i mi se pridružujemo akciji pribavljanja udžbenika da pomognemo koliko možemo roditeljima i đacima, pa od sutra, od 12., 13. i 14. septembra, tačnije, znači to je sreda, četvrtak i petak, od 9 časova ujutru do 18 časova popodne, znači to je celodnevno, da kažemo, koliko biblioteka radi do 19 časova inače, ali eto, to je neki period u kome mislim da mogu da stignu i ovi koji idu prepodne u školu i popodne. Šta je ideja? Da dođete i da donesete, nema veze koliko knjiga imate, da li 1, 2, 3 ili 5, ali dođite i svakako ćemo vam pokloniti, naći ćete neku knjigu za sebe. Što se tiče udžbenika, ja evo još jednom molim one koji imaju ili već udžbenike iz prethodnih razreda da nam pošalju spisak i da pošalju spisak onih udžbenika koji su im potrebni, a mi ćemo to kačiti na našoj Facebook stranici, pa eto, ko se tu prepozna, ko se nađe, može da dođe da razmene, da trguju, već kako njima odgovara, poenta je da se susretnu, da se druže i da razmenjuju knjige. Dakle, i knjige i udžbenici 12., 13. i 14. septembra od 9 sati. Sve se to dešava ispred biblioteke. Jeste, vremenske prilike nam ovoga puta idu na ruku. Ispred biblioteke mi ćemo iznećemo stolove i stolice ispred, izložit ćemo naslove kojima mi raspolažemo i ostavit ćemo prostora da oni koji dođu mogu svoje naslove da ostave i da sami razgledaju i da biraju šta im odgovara. Evo, kažete, imate vi vaših naslova, da li to znači da ste i tokom ove godine i u letnjem periodu imali i donacije knjiga? Jesmo, zaista velikih donacija i vrednih, jako lepih i vrednih. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem svima koji su nam poklanjali knjige. To su zaista naslovi, ima i klasika, ima i beletristike, dobili smo zaista puno naslova i na stranim jezicima. Ponađito jedna baka nam je poklonila mnogo naslova na arapskom jeziku, rečnike arapsko-engleski, englesko-arapski, špansko-engleski, tako da ako pozivam studente stranih jezika da dođu i da tu nešto pronađu za sebe, zaista interesantnih naslova ima, tako da još jednom ponavljam, nemojte knjige bacati, znači donesite ih nama, mi ćemo proslediti ako nama kao biblioteci nije potrebno, odnosno nemamo uslova, prostor nas ograničava još uvek, tako da nemamo mogućnosti da sve naslove čuvamo, ali ono što je za naše čitaoce, korisnike vredno i značajno, mi to sačuvamo, a ostalo eto možemo da poklonimo drugima, da im ulepšamo dan, makar na jednom knjigom. Evo, kažete, nemojte knjige da bacate, ono što je možda nešto interesantno što ste mi rekli, jedan lep gest naših sugrađana. Pa lep gest mladih, pametnih, vrednih ljudi, grupa ekologa iz našeg grada, koja je sakupljajući otpadke po gradu našla i bačenu knjigu. I eto, ja im se zahvaljujem što uopšte imaju volje i želje da naš grad ulepšaju, a isto tako i da skrenemo pažnju da ljudima da ne bacaju knjige, da knjiga, koliko god da je stara, ona je vredna, što starija to vrednija.
Sada nova školska godina je počela, to znači i novi đaci prvaci, ali i predškolci, ali verujem da će i sa školskom godinom krenuti veća posjeta biblioteci zbog čitanja i lektire, a možda i nekih novih naslova. Pa jeste, još malo, očekujemo još malo, pa već početak čitanja lektire. Pozivamo sve vaspitače i učitelji i učiteljice da dođu sa svojim đacima. Naravno, svake godine predškolci i prvaci dobijaju besplatne članske karte. Oni za ovu kalendarsku godinu još uvek imaju članske karte, ali će svakako dobiti i za narednu. Tako da mi se radujemo svakoj njihovoj poseti i tom prilikom osmislimo neki kraći program i neku nazovemo malu radionicu gde oni ne samo da dođu, nego malo da provedu vreme, malo da se druže sa knjigom, malo da se upoznaju kakvih to sve knjiga ima u biblioteci, kako se one čitaju, kako se koriste i eto, učimo dosta o knjizi i o značaju koliko mora knjiga da se čuva. Evo kažete da najmlađi dobijaju te besplatne članske karte, a što se onih koji žele da se učlane u biblioteku sada tiče, imali tu nekih novina, nekih popusta? Da, do kraja kalendarske godine je to 50% popusta, tako da kogod želi može slobodno da dođe. Ja moram slobodno da kažem da je vaša Facebook strana jako posećena, da uvek ima svežih informacija i može što da se nauči, jel tako, i objavite i ono što je lepo i ono što se dešava kada je u pitanju biblioteka i bit će značajnih datuma koje obeležavate vi, tu ide nam i oktobar mesec knjige na neki način i sve ono što je ide sajam knjiga, da, unapred se radujemo, a evo još jednom ja molim sve koji nas prati, koji vole da isprate te događaje koje mi organizujemo, da malo više samo prate tu Facebook stranu, jer dešava se da i pored vaše najave i vaših promocija, ostanu nekako neobavešteni, pa čuju da se to već dogodilo. Tako da mi po gradu lepimo obaveštenja, kačimo sve na našoj Facebook stranici, pa eto, ne znam kako drugačije da malo to povećamo dostupnost informacije.